Tehnika emocionalne slobode koja deluje u okviru energetske psihologije više puta je realizovana na Novom Zelandu pod nazivom Biram život. Ove godine u formi grupnih i individualnih terapeutskih radionica prvi put je izvedena i u Srbiji. Tehnika emocionalne slobode omogućava duboke emotivno-energetske promene, što utiče na našu percepciju događaja, situacije i ljudi, odnosno stresa. Tehnika emocionalne slobode je uslovno rečeno nešto kao emocionalna akupresura. Znači, koriste se principi stare tehnologije, nove tehnologije. Praktično, stimulišemo vrhovima prstiju akupresurne tačke, što nije suština, ali je neophodan deo procesa, a suština procesa je mentalna povezanost sa tačnim aspektom onog što u nama kreira emocionalni problem, odnosno taj energetski poremećaj u našem energetskom sistemu. Dosadašnja naučna istraživanja pokazala su da emocije i negativne misli utiču i na biohemiju tela, više nego loš izbor namirnica. Emocije su važne u svakoj oblasti života, jer i važne su one koje su neisprocesovane. To su emocije gde uvek kad nas nešto proceti na nešto, mi ponovo osjećamo isto to. To su najčešće okidači stresa, svi znamo koliko je stres štetan. A šta je stres? To je naša emocionalna reakcija na ljude, događaje i situacije. Što znači, ako je naša reakcija, možemo nešto i da uradimo po tom pitanju. Za razliku od konvencionalne medicine koja se oslanja na simptomatologiju i alternativne medicine koja pažnju poklanja fizičkom nivou našeg bića i uzrocima, tehnika emocionalne slobode oslobađa naše potisnute emocije koje su u osnovi većine naših problema. Suprug je imao nezdravost, dete mi nije završilo fakultet, ja sam ostala bez posla. I tada sam zaista bila u jako lošem emotivnom stanju. Bilo je dovoljno da me neko na ulici pita kako sam da se raspadnem emotivno. Onda sam upoznala Jasminu i moj život je krenuo da se menja. Kako sam koje predavanje slušala, ja sam rekla: Jasmina, ja ne znam šta ću upotrebiti od ovih informacija. Potpuno mi besmisleno bilo. Kako sam to izgovorila, ja sam sledećih dana upravo te sve informacije počela da vraćam u neku moju percepciju, da ih sagledavam sa druge strane i vidim njihovu namenu i primenu. Ja sam na grupni tretman došla da rešim ogroman emocionalni teret koji sam osjećala povodom smrti, očeve smrti. I ono što mi je bilo fascinantno, da te emocije koje sam vukla i pokušavala da suzbijem ili rešim na neki način, ona je to odradila za 20 minuta, je nestalo ovako. A ne samo to, nego i neke fizičke promjene koje su se dešavale u mom telu, očigledno kao posledica tih emocija, emocija tuge, su počele da se razrešavaju. Iako su sve polaznice došle s različitim zdravstvenim, emotivnim ili socijalnim problemima, već posle prve grupne terapije došlo je do promjena na bolje. Reakcija posle, recimo, jednog od tretmana je bilo da mi je, sam imala ogromnu tugu zbog mog brata koji je umro i da, u stvari, nisam uopšte imala tugu. A onda me Jasmina pitala kako to, nemaš tugu? Ja kažem, ne znam, to je bilo na grupnom tretmanu. Ja kažem, ja sam je sklonila. Ona je pitala gde se je sklonila, sam rekla u srce. U to vreme sam imala problem sa srcem. Od te dijagnoze pa nadalje, ja zaista ne koristim više sredstva za hipertenziju, jer sam imala na neki način dijagnozu hipertenzije. I ne koristim više čak ni antibiotike, koje evo ovog trenutka osvešćujem nešto, koje sam pre EFT-a, malo grebucka me grlo, kašljucam nešto ja, kao ajde bris, ajde antibiotik, bris antibiotik. Međutim, sada kada mi se pojavi takav simptom, ja ne jurim za brisom i antibiotikom, nego tražim pozadinu, emotivnu pozadinu tog simptoma i uvek do te emotivne pozadine dođe. Kada su joj dijagnostikovali karcinom, Dušanka se javila na onkološku kliniku radi zračenja. Međutim, ono što je savladala na tehnici emocionalne slobode isplivalo je na površinu. I jednog momenta kad sam ja shvatila da sam ja statistički podatak, da sam ja šablon, da ja nisam individua po imenu i prezimenu, ja sam rekla: hvala lepo, ali ja više ne želim hemioterapiju, ja odoh potpuno u nešto drugo. U tom trenutku se javlja Zorica i kaže: Jasmina, je stigla sa Novog Zelanda, meta zdravlje. Ja kažem: hoću. Jasmina, ja moram da ustanem i da vas poljubim.
ja sam našla svoj okidač. Ja sam dovela do potpune regresije maligne ćelije. Imala sam urasle nokte na nogama oba palca. Samo se rešilo? Samo od sebe, znači posle 2-3 nedelje je sve bilo završeno. Ova tehnika je značajno uticala na poboljšanje njihovog zdravlja, bolji kvalitet sna, bolji apetit, subjektivni osjećaj energetskog nivoa i unutrašnjeg mira. Danas je moj život potpuno drugačiji u odnosu na ono kakav je bio nekada. Znači, sve se rešilo i ja sam zaista jedna srećna osoba. Posle EFT-a i svega ovoga kroz čega sam ja prošla i primjenjivala EFT, pravac posmatranja pacijenta sada kada dođe u ordinaciju je moj sasvim drugačiji. Promjena je u svakom pogledu, doživljavanja sebe, svoje uloge, svrhe, komunikacija sa drugim ljudima, sasvim jedna druga dimenzija. Ova isceljujuća tehnika ne koristi operacije, ni lekove, ni bilo koju drugu opremu, a daje odlične rezultate. Za kratko vreme postala je visoko cenjena među hiljadama doktora, psihologa, psihijatara, hiropraktičara, akupunkturista, alternativnih praktičara i ostalih zdravstvenih radnika u mnogim zemljama sveta.